I da te bude sad lepo konačno. Drago mi zbog toga. Stvarno. Što je došao neko ko će da mi pomogne da se sklonim od tebe. Znaš zašto? Drago ti zašto što imaš sad s kim da. Zato što si žele da skloniš od mene. Zato što želim da se sklonim od tebe zbog tebe. Cijela veći. Ja tebe zovem. A tebi ne mogu. Znači, ja neću da dođem ovde, ne mogu, me boli glava da slušam. Goran, ne mogu da se snađem, pusti me da se priviknem. Ne mogu da igram s tvojom mamom, jeboti. Nećeš da igraš, šalo. Pa dobro, pusti me da se priviknem. Tražim ti da dođeš tamo, da pričamo. Čekaj, da dođem da pričam, a ti okrenuta njoj i kažeš šta radi Milan. Pa ti ispričaj se s mamom, pričat ćeš mi u krevetu. Pa jel nije? Dobro, okej. Okay. Ne, stani. Pa ti smecala soba, znači, šta si tebe, smecala? Jane i one, jedva su čekali to. A dobro, meni je drago što si ti tako pametan, dečko. Meni se smela jako. Cela soba, sina, zbog Marka i šta je bilo? Jako si pametan. Šta je bilo zbog Ajde, Marka? Ajde, ponovo sina timo. Ma ne vidim ti se pričam, jebote. Jako smešno. Drago mi je što ti je lepo, što imaš svoje društvo i to je to. Ne, znaš kako? Jako mi je lepo što se smeš sa mene u faci ponovo. Šta ti se smeš, šta radim? Jako lepo, da. Majke, baš, a šta radim, da sedim sam? Ma šta pričaš, otišla si u pub, bre, pet puta, bre, sama, bez mene. Nemoj da smaraš. Ja te sam te zvala hiljadu puta. Jesi otišla u pub bez mene tri puta? Hiljadu puta sam te zvala. Hiljadu puta? Da, hiljadu puta. Svaki put kad sam krenula, zvala sam te u pub. Aj se kamo, ne. Rekla sam da sam u pubu. Hoćeš da vratimo dva, hoćeš da tražim dva snimka da vidiš da nisi otišla. Alo, rekla sam ti da idem. Pa šta, neću, Teodora, pusti me se priviknem, nije mi blagodno, brate. Ko je Ana? Tu je Kija. Tu je bio Jackson, tu je pričao sam sa Slobom, sam pričao. Dobro, okej, okay, neću da pravim se... stvarno neću da slušao ovo, ne, znači žena je sad do... Molim ti, ne želim da je opet odmah prerađujem. Znaš zašto se smije? Jer postoje ovdje čovek sa kim treba da reši mnogo veći problem. A da ga pita zašto napada tebe, znaš, tako dolazi moja mama. Ko, ne razumijem. Okej. Okay. Šta? Znaš na koga mislim. Miljan? Tako je. Šta? Jer postoji mnogo veći problem. Njegova žena koja govori Stani. Da hoće da mene tuži da idem na sud. Dobro, i ti ćeš njega tuži. Zašto da te tuži? E, o tome se radi, još te nisi tamo, nećeš da čuješ uopšte. Čekaj, ti si došla meni, pričala si s mamom, no, sad vremena. Zatvorit će mi voda. Ne interesuje sad. Moram da idem, ajde sa mnom. Neću da idem s tom da pričam tamo, brate, neću pričam tamo, zašto je muzika i ne čujem te mi ništa. Mi smo sami, Miće je tamo, nisam tamo u pubu sam, Miće je sa nama. Čekaj, jesi sedela ovamo sa mamom Viktorijom i sa ovim, dobro, sa Žižom? I? Dobro. Jesi me zvala? Evo, Miće je sada tamo. Pa šta da radim ja, bre, opusti me, bre, da se privikne, jesi normalna? Okej. Jesi, jel ti misliš da je ovo, misliš da je meni normalna situacija? Nije normalna situacija. Pa pusti me da se priviknem. Pusti me da se priviknem, nemoj da me napadaš i ostavi me da razgovaram s ljudima ako razgovaram s ljudima, okej? Okej. Neću da sedim sam, samo za stol. Tako preagresivan i da me vučeš, hoću da izađem napolje. Neću, ne možeš da dođeš. Ajde pričaj, okej, svi, ja sam kriva i tebe. Jesi došao da rešimo? Ne možemo. Molim te, želim da izađem sad, ja sam nervozna. Šta mene briga? Molim te, izvini, ja sam kriva, brate, napala sam te bez potrebe i to je. Da. Okej, ako budeš želeo, dođi tamo. Dobro. Bit ćemo još malo tamo da ona popije kafu i onda ćemo da letimo narod, da neće spavati tu. Aj, saslušaj me samo. Samo dok... Nek spava gde hoće. Došla ti je mama. Dobro. Pričaš sa svojom mamom. Dobro. O svim svojim problemima. Tako šta ima ja da se petljam tu? Bit će ovde. Nije došla na pola sata. Dobro. Kad je došla tu na 10 minuta, ja sam došao. Ja sam bio tu. Tako je. Ja sam bio tu, ja sam došao. Ajde, idem sad, provjerila me voda. Sad ti je provjerila voda. Sad može. Došla si, napušila me. Nisam te napušila. Me, nabila mi na nos. Sad treba sednem ovde da se sklupčam i da ne pričam nisakim. Ne, okej, molim te, izvini, ja sam kriva. Tako već možeš.